jebanjem mami i tati. Jebe štanove, joj jebi se, ej ti jebeš si, jebi se, šta buljiš me, nisam možda na YouTube-u, YouTube je tako glup, za luzere, vi ste svi luzeri. Ej, vrijeme za doručak, do vrijeme za doručak, jebi se kurvo i kurva na jedan. Slušaj mamu i tatu, zločest mali brat. Jebi se! Aj! Mama, oprosti, ja želim ti dovoljko oprostiti. I tata tebi isto. Sine, ne možeš ti protiv mene, ja imam mišiće, vidi. Ja, imaš mišiće! Glupane, i tebe moramo oterati, boj! Sad ću te još jače. Mrtav si. Ej, znaš li da ti iz oka nešto smrdi? Jesi to tvoje odvratno lice smrdi po krvi. Lak. Tako se ne govori. Sad ćeš dobiti nja, ti maleni bebaču. Sad je došao čas da postanem Djeda Mraz. Ho. Ej, nemoj više udarati mamu. Sad je došao čas da ja postanem Zeko mlad. Ej, šta se događa? Uej! Ej, nemoj više lupat taticu. Sad je došao čas da postanem vrag mali. Sad je prošao čas da odem u čašicu moju. Fuj smrdi. Papa, došao je čas da mi naraste noga. I da stanem na njega. I da ga gnječim. I da ga šutnem najveće što mogu. Sada još jednom. Ljuč. I prdak. Ej, brate, ti nemoj više biti lud nad menom. Ja ću otići dolje u podrum. Ulala, evo došao je čas da ja postanem vražić mal. Želim da se čas da dobijem rukice. Dođi gore. Gdje sam ja tu? Šta je bilo ovdje? Šta je tu bilo? Izgori. Joj. Premalo sam da dohvatim lampu. Dobro je. Mislio sam da ću morati uključiti novu lampu. Dobro, prekid. Ja sam zla patka. Došlo je čas da tata postane dobar. Ej, dijete, nemoj ništa raditi opasto.